serijom koncerata, bend Nezvanična verzija osnovan, pa da kažemo, pre četvrt veka ili 25 godina, kako je kome lakše, obeležava ovaj veliki jubilej, a završnica je svakako u subotu ovde na otvorenoj sceni u parku Bukovičke banje. Razgovaramo sa Miranom Ivanovićem, vođom ovog benda. Pa evo, za početak, 25 godina prošlo je i brzo i sporo, mnogo je tu bilo previranja i u bendu i promena, ali ono što je bitno, opstali ste, a svakako veliki jubilej, na koji način ćete proslaviti ovde u subotu? Pa ideja je došla negde početkom godine, da, pošto je ovo 25. godina od nastanka benda Nezvanična verzija, ideja je bila da se to napravi, eto, kao što ste rekli, par koncerata kojim ćemo obeležiti to sve. Pa šta znam, nisu to generalno, nisu to bila, i brzo je prošlo i polako, što vi kažete, to bend aktivno ne svira već par godina, ali mi smo naravno uvek tu ostali u jako dobrim odnosima i uvek je tu neka hemija između nas ostala. Nastavili smo, mislim, ljudi su mahom, Đole basiste otišao da živi u Crnoj Gori, Toni je u Beogradu i tako, onda zbog nekog nepoklapanja sa vremenom jednostavno smo utišali priču, ali naravno i dalje smo u sjajnim odnosima i eto, kao na moju neku ideju, inicijativu da se organizuje sve ovo, svi su to rado prihvatili, eto, to je to. Vi niste bili deo prvobitne postave benda? Ne, prvu postavu benda su činili Riznić Danilo Dača, Vukan Šukić, Tamara Milosavljević, Đorđe Pavlović, Agatunović Aleksandar i Antoni Igrutinović. Ja sam posle možda godinu dana, kada su otišli iz benda Tamara i Šuki, ja sam došao na mesto pevača benda. Nekako od 2000 do 2005. bilo je tu prekida pa ponovnog oživljavanja benda. Od 2005. krećete tu aktivniju klubsku svirku, nastupe po Srbiji. Imali ste čak 2009. godine i na takmičenju 25 cover bendova osvojili ste prvo mesto. Pa šta biste, recimo, vi u ovih 25 godina karijere izdvojili kao nekako period kada ste bili najaktivniji, nekako zlatan period čitave ove priče? Pa eto, možda od te 2005. pa nekih desetak godina. Narednih je bilo stvarno i, mislim, nezaboravno. Eto, ta putovanja i po festivalima u Srbiji i klubske svirke i eto, kao to je nešto što se kao izdvaja, da smo kao bili na tom takmičenju u Beogradu najbolji cover band proglašen jednoglasno, kao i publika i žiri su to izglasali. Ali generalno ostaje pamćenje, najviše ostaje pamćenje ta putovanja i druženje u kombiju i tako, mislim, to će svi muzičari da kažu. Svirke budu, prođu, ali sam taj put od tamo i sve to zezanje, to ostaje za uvek. Pored toga što, ono što je karakteristika svakako vaša, rekli ste cover band, novi aranžman i poznatih numera, objavljivali ste i svoje autorske pesme. Pa da, jedan je album izbačen na ovim platformama. Nije rađen štampa neko izdanje, CD ili vinil. Autor tih pesama je Marko Stojković. Mi smo to čak i jednom izvodili ovde, bilo je ovde, ja mislim, nešto isto, baš na sceni je bilo. Neki festival je organizovan, zvali su nas, ali je bilo kao uslov to da se sviraju autorske pesme i mi smo to rado ispoštovali i iza kulise, mislim da se zvao, ako se dobro sećam. I eto, i malo radimo i to autorsku priču, sad je ovo u principu nastavak, neki logičani su Lusteri, tu smo Marko i ja i naš prijatelj Aleksandar Jovan Krstić iz Beograda koji svira saksofon i tako, nastavili smo, uglavnom smo tu još uvek. Evo na sceni, rekli smo u subotu, vi pored vas, da li ćete imati goste? Da, imamo goste iz Kragujevca, bend Lufter, i imamo iz Beograda Skordisci bend. To su neki naši prijatelji i na kraju ćemo mi odsvirati dva sata tu i tako, mislim da će biti fino i mislim, koliko sam ja već pozvao ljude i tako dalje, svi su se rado odazvali, doći će da se čisto vratimo malo unazad kada smo provodili svaki vikend kod gazda Srđe Percana u fan klubu dole. Jer generalno stvarno, 2000. godine do neke 2007. 2008. u Aranđelovcu rock'n'rollom se bavila samo Nezvanična verzija. Jer su ljudi poslovima se okrenuli, otišli svojim putem, privatne obaveze, ovo ono, neki su
ono, prešli da sviraju narodnu muziku, iako se pre toga bavili rock'n'rollom, mislim, to je legitimno skroz, a mi smo nešto rešili da budemo uporni u tome i sad da li je to, da li smo uspeli, nismo, ne znam, ali dobro, nije ni važno. Ovo je svakako prilika da se ožive i ta zlatna vremena benda Nezvanična verzija, ali i da na neki način otvorite sezonu ovde na otvorenoj sceni, s obzirom na to da ćemo već za Dan grada imati festival Aranđelovac zove, tako da, pretpostavljam da je ovo odličan uvod. Pa jeste, naravno, Aranđelovac zove već zadnjih 7-8 godina, sigurno, ako se ne varam, možda i desetak, se organizuje i to je isto izuzetna stvar. Ovo udruženje muzičara grada Aranđelovca što je pokrenulo čitavu priču, što kaže, neki novi klinci su počeli da se pojavljuju, da ih interesuje uopšte rock'n'roll muzika. Jasno nam je svima da je to gurnuto u neki zapećak i da u poslednjih godina baš i ne funkcioniše. I scena sama rock'n'roll, ali dobro, bože moj, mi smo tu da, bo za nas, što kaže, da sviramo, a mislim, deca ako hoće da slušaju, a bilo bi dobro da slušaju, neka dođu, eto, to je to. Još jednom da podsetimo kada počinje koncert. Koncert počinje verovatno oko 20:30 će krenuti prvi bend da svira. Šta da kažem, da pozovem sve ljude iz Aranđelovca koji nas znaju, ko voli neku, da kažem tako, neku rock'n'roll svirku, neka dođu i bit će lepo. Najavili su lepo vreme, tako da nema razloga da ne bude lepo.